Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Survival Gamesa timova, bože dragi. I sa mnom je... It's Domix PvP, je. Počinjemo za 3 sekunde, idemo Skoči. ljudi moji. Nisam stigao. Ovo su Kid Barbarin. I ja Oj. isto, di si tu. Hoćemo iza tamo ili... Ajde, idemo probat na sredinu. A dobro, malo je grbavo, ali nema veze, ajmo probat, op. Malo šteka. Meni šteka isto. Ok, ja imam Iron X. Zaštekala me. Ajde, idemo iza. Idemo. Ja imam Iron X, tako da... Smoker. Hurts, srce. Puf, op, idemo tu. Ovog ćemo malo hiti dole. Op. Mi... Uf, oj. Di si ti pobjegao? Ja sam mene love. I mene. Shit. A mene više... Mene dvojice love. Jesi ti unutra prošao? Da. Ja bježim gleda. Ok, ovo je, wow, znači ovo mi sad samo bježimo. Tu van. Tu na! Dobre, da. Mi bježimo, a niko nas Idemo ne lovi. idemo gore. Da, ali mi bježimo cijelo vrijeme, a niko nas ne lovi. Mene malo lava, prosto. I meni, šta ćeš? Tu imam neke stvari za tebe, evo ti to. Op. Ovo ću si ovako, meni što sam ja sad ovako tu. Ovaj tu, dobro, tu si, aj ti odi u tu kuću, ja ću ovu, tu ima nečega, jajce, pup. Ovo ćemo ovako sad. Oružje neko, i dobro, naš sam si. Okej. Drveni mač, op. Sad sam Ti još uvijek brani. Ajno, vidim. Dobro. Ajmo sad onu tam kuću. Možda tamo ima nečega. Ne trebamo bolje armor. 6 plus, nije drugo. Evo ti sad ovo tu, točno, a dobro, idemo tu. A ne. Ja sad idem tu gore, možda nađem isto tu nekakav chest. Ja mislim da sam ja sad ovdje prvi put u ovoj nekoj šumi. Ja nisam. Samo malo tu budem, Ja idem tu. Tu se malo možemo požurit, zato nam ide border. Da. A ovdje sam ja sad došla. Naši su ovo bolje. To i to. Kaj ja sad radim? Samo mi chestplate fali golly i onda je Ajo, ne. Kaj? Border. Dobro, ne, dobro. O, tu je chest. Aha, to sam... Dobro, ovo tu. Evo, imam stick, evo ti chestplate. Bolje. Gdje? Pa ovo su ti bolje buce. Mislim da neka ide. Dobro, bolje izgleda. Da, bolje izgleda. Meni treba hrane. Ne znam ljudi šta vi s Mineplex toliko laga da... Baš da. U deskripciju... Inače mi ćemo snimiti do svake epizoda zajedno, jer to je nešto predobro. Da. Snimat ćemo i Skywars na Hive, da. Ja ću u deskripciji staviti njegov YouTube channel i tako. Ne veze. Idemo ovdje tu. Meni fali sad 2,5 srca. Meni fali jedno. Nemam hrane uopće. Tu je crafting table. Znaš kaj? Ja idem... Kad će supply? Je li on već prošao ili... A ne, prošao, jel. Ne veze, vidi ovog lika tu. Zašto si mi kopnuo? Dobre, chest, pokup. A to je baš ono, di nema. Di si ti? Ja sam ti kod one vjetrenjače. Ajno, te vidim, to je dobro. Ja sad idem... Slovili. Ja sad tu idem... Op, čekaj. Evo sad imam malo više hrane, ali idem sad... kod neke kuće tu? Prošao sam, a sad idem u ovu drugu vjetrenjaču. Sad bi ovdje daj chest... Aha, tam gdje je supply bio. Da. Jel tu crafting? Nema unutra crafting to. Crafting table? Ne. Kako nema? Nema, napravio sam. Nemoj lagat. Kako di? Kako mi to možeš radit?
Nemoj to više nikad radit. Ne. Se Evo, plaće. Pilek. Ali ovaj put ti opraštam. Ovaj put ti opraštam. Pilek. Ali idući put... I- Ne, vidiš ovak. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Idemo mi dalje. Čarobno pile koje govori. I onda se desi ovo. Zašto si me pojeo? Zato je sam bio ukusan. Idemo, nema ničega u čaju. nećemo se zezati. Da, lik. Ti si onaj koja je pojeo moja čarobna pile. Ajme, Dođi šta? vamo. Ajde da ti pomognem. Tako. Dobil sam predobru kapicu kakvu već imam. Dobil sam... Ali imaš bow? Ne. A. Gle. Pileka sam dobil. Evo tebi 2. Ovaj brod sam uzeo radi štapića. Pošto mogu... Ja imam 3 komada. Vijesti. Imam ti... Onda ali ja nemam bow. Onda ništa. Ajmo mi. Onda... gle ovo. Još... Još mi jedan tim. Da. Sad, I još jedan lik. Sad su gotovi. Ja možda samo malo bolju kapicu mi treba, ništa drugo. Pa imao sam ti ja bolje. Chest refill za sad. Okej. Toga. Di si. Aha, dobro, tu si. Tu znam da imam, ja još niti jednom nisam iskoristio barbarina, sad se možda pomicio malo mikrofon pa je malo sad nešto šumilo, nema veze. Ja ne znam. Šteka mi. Ne znam zašto. A dobro, evo tu si. Ja imam kompas, evo ti se znaš s njime bolje služit nego ja. Ne mogu se sad s njim služit kad... dođi, pa mogu. 100 blokova su od nas negdje. 95. Fishing rod. Gle, supply. Di? Pa tu dolje. U onom vrtu. U onom vrtu, kaj da? Jel možeš do njega? Mislim, nadam se da nije border ti? došao. Joj, kako šteka. Ja sam na sredini. Vidim te, eno te, mogli bi... Možemo, stignemo. Dobre, stignemo. Imam TNT, ne, stići ćemo, da, Ja ga čekam. Evo meni taj bolje će. Splate. Pazi lik! Beži. Ne bježi! Op. Evo ti, boost. Sad smo, ajde, boostaj. Čekaj, moram brzo promijeniti kapicu. Beži, border. Možda ga imaš, ja ti pomognem. Ne! Tu! Yeah! Nemoj deathmatch, imam chestplate za tebe, a imaš ga već. Imam ga. Imam 4 irona, ovo. Jel imaš stone sword? Ja ti imam. Ne, ali imam Iron X, tako da... Evo ti stone sword. Pa možda da, a mada ne treba mi. Bježi border. Bežite, ja sam border. Idem napraviti iron mač. Neću stići. Bežite. Dobro. Dobro, stići, dobro. Okej, nismo se ni trebali oblačiti u iron, čovječe. Ne, tuolik. A iši se pa da idemo na njega, kaj je sad? Na jabunlika dobil... A ne mremo na njega kad ja... GG, ljudi moji, evo ga. Aj, tamo nijam iron. First in the game, ljudi moji, evo ga. Evo ga, pobjedili smo ovu epizodu. I to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjelo, oprostite radi mojih lagova, vidimo se u sljedećoj. Pileka i tako dalje. I ljudi, vidimo se onda u nekoj sljedećoj. Pozdrav! Idi slab. To je bilo sve, pozdrav!